Vlasne. Drago mi je što ste došli na ovu promociju, zato što još uvijek postoje ljubitelji pisane reči, a to je jako bitno u današnje vreme, kada je sve elektronskim putem, znači, jako mi je drago što još postoje takvi ljudi koji vole. Dakle, pričamo o knjizi moje prijateljice Violete Ivanov, koja će, sigurna sam, jednog dana postati svetski poznati pisac, zato što piše jako lepo, na svojstven način, za razliku od mnogih pisaca. Znači, imamo pisace koji opisuju prirodu, opisuju ovo, međutim, Violeta je sasvim druga varijanta pisca. Violeta se bazira na događaje, bazira se na stvari koje, kao kada, recimo, na moru, obalu, zapljuskuju talasi, znači, jedan događaj se dešava. Ona je ta vrsta pisaca, znači, konkretna i ono što je bitno u ovoj knjizi Tragom komunizma, to je što ona sa prostora bivše SFRJ, znači iz Bosne i Hercegovine, iz grada Zenica gde je rođena, u Sarajevu provela dosta dugo. Ima 20 godina, tako? Ili svoje 20, da. Znači, dolazi ovde i ovde, znači, ona je prošla taj neki deo naše istorije ratne, dolazi ovde i piše o porodici. Znači, porodice koje danas, svi smo svedoci nasilja u porodici, ubistava, maltretiranja, i onda se jedan mladi čovek usudi da napiše jednu takvu knjigu koja piše o porodici. Znači, porodicu stavlja na prvo mesto, kao instituciju, kao nešto što je zaboravljeno, i ona na tako divan, suptilan način piše. Znači, opisuje, znači, jedna knjiga se dešava, negde 60. godina počinje, gde se dvoje mladih ljudi upoznalo u Zenici, venčalo 60. godine, i sada oni su izrodili 4 ćerke, preselili se ovamo posle događanja 90. pa na ovamo. Znači, ona piše o tome da je porodica opstala bez obzira na probleme, bez obzira na rat, bez obzira na sve nedaće koje su se dešavale u toj porodici. Znači, 4 ćerke koje svaka se udaje za različite ljude, iz različitih porodica. Znači, jedan je Crnogorac, jedan je Lala, novi prostor. Nego pričamo o porodici, koliko je to bitno, i 4. ćerka se udaje za cenca. Znači, Violeta jako lepo opisuje, kako drugačije, tragove komunizma. Da, znači, na tako fin, lep način je predstavila porodicu. To je ono bitno. Znači, piše drugačije, piše o porodici, piše sve ono što mnogi pisci u stvari se ne dotiču. To će nju izdići. Jedna drugačija knjiga. Jeste, to će nju izdići. Ona je već u analima u Londonu zabeležena u toj svetskom registru književnika, znači već je evidentirana, drugačija je, i to će izdići zaista na svi. Autogram idu posle, jeste znala, tako? Jeste. Nisam znala, zaista čestitam. Hvala. To bi bilo onako ukratko o Violeti. Violeta dalje nastavlja da piše, Violeta ne odustaje od svog stila pisanja i zato će biti uvek prepoznatljiva, ponovo kažem, i to je jako bitno. Violeti treba svi da damo jaku podršku, jer to zaista je retkost, tako nešto, tako stvorenje kao što je ona. Znači, puno opet ću ne postiditi. Nećete postiditi. Znači, to je istina. Znači, jedan dobar čovek, pa ne bi mogla da napiše tako dobru knjigu da nije dobar čovek. Znači, čovek koji je prošao svašta, a ipak je uspeo da tako divan način napiše tu knjigu. Znači, ona nastavlja dalje da piše, mi ćemo joj dati podršku. Jeste, zato što treba da nastavi da piše i ona je u tome zaista dobra.
Dobra je u svim stvarima kojima se bavi, ali ja dajem akcenat na pisanje. Želim da je podržim, želim da nastavi i stvarno je super. Hvala. Evo, ja bih molila Violetu da ipak nešto malo kaže o sebi. Eto, ja sam se dotakla nečeg malo, dotakla sam se njene knjige, poželjala sam joj svu sreću ovog sveta. Ja ću uvijek biti uz nju, zato što je ona moja najbolja prijateljica i ona je meni pomogla u nekim stvarima. Znači, ja ću uvijek biti uz nju i kada, iako se desi da drugi ne budu, znači ja sam uvijek uz nju. I zato bih hvala da ona malo nešto kaže. Eto, i o toj knjizi i o tome kako je ona došla na tu ideju. Inače je Violeta osoba koja je od ranog detinjstva pisala je poeziju u prvi mah, sada je prešla na prozu i nije imala podršku. Znači, da je imala podršku, verovatno bi njen put bio drugačiji, međutim nije imala podršku i zato je sve to negdje sklonila. Tako je. I ostavila po strani. Sada nisam imala podršku iz razloga što ja kad sam predavala svoje pjesme i kad sam radila ih, par puta su mi uzeli rukopise i nisu mi vratili. U smislu nisu dobri, nisu to te pjesme koje treba da budu, ali rukopise nikad nisam dobila. A pošto sam ja tako malo 20 i neka, 30 i neka, onda čovjek koji treba malo više. Svakom čovjeku treba podrške, presvaške. Znači, bez podrške... Da vjeruje u sebe, ja to nisam, i zavisla što sam ti uletala u razgovor. Nisam imala sigurnost u sebe, treba mi je neko da kaže, to valja, to je dobro. Onda sam se usudila, trenutku kad sam sa Radmilom razgovarala, ona je vidjela srpske bajke i pokazala ono što ja radim, pročitala je neki 5-6 stranica i rekao mi Viki, pa ovo je odlično. Ja sam onako nenađeno gledala, sigurna da je to odlično. Ovo je super, ali zašto ti to ne mi odštampala i da knjiga oživi, da ugleda sve to znamo. Kako vidiš, uvijek sam se bojala da to uradim. Kome god sam nešto pokazala, nije dovoljno dobro, nije to to, postoje veći pisci, umjetnici, šta sad ti tu si nešto sebi zamislila da ćeš sa tim svojim romanom da uspiješ. I tako da, u suštini meni Radmila dala to neka krila da ja to mogu i da je roman fantastičan. A što se tiče romana, priča je potpuno izmišljena. Znači, uopšte se ne radi o istinitoj priči, zato što sam baš sinoć razgovarala sa jednom ženom koja je isto pisac, pa je mislila da se radi o mojoj porodici. Priča je totalno izmišljena, znači kad sjednem da pišem ili kad slikam, ja se bavim i slikanjem, onda se ja jednostavno u svoj svijet ubacim u taj neki svoj svijet i onda me vodi ovog. Znači, uopšte nisam svjesna toga šta sam, kao neki provodnik. Mislim da je to taj neki umetnički. nastavimo najbolje. Dakle, imam još, nisam završila. Nešto što sam rekla da ću uvek reći, znači, ova knjiga je ugledala svetlost dana, zahvaljujući nama dvema, moram da nas pohvalim, a moram još jednu osobu da pohvalim i da spomenem tu, to je Vladislav. Tako je. Vladislava je bila osoba koja je bila sponsor, zlatni sponsor. Koja je isto tako verovala u Violetu i imala sluha, sigurno da će ta knjiga biti dobra i ona je pomogla svojim sponzorskim delom. Inače, Vlatka ima sentimentalno osjećanje prema Zenici, tako? Pa prema tome ima još jedan razlog zašto je Vlatka to prihvatila, šalim se. Prihvatila zato što ceni poštuje Violetu, i to je sasvim jasno. Znači, i bez Vlatke mi verovatno ne bismo uspeli do kraja da uradimo ovako kako smo uradili. Dosta brzo smo mi to sve uradili, kako smo krenuli, brzo smo i odradili. Znači, knjiga je super.
Mi je reklamiramo. Eto i vama preporuka da reklamirate Violetinu knjigu, da preporučite prijateljima, poznanicima, rodbini. Kupimo pa. Kupite, da, naravno. Knjiga je tu, pa vi ko želi može da kupi, naravno. Kažu vam da će Violeta zaista biti svetski poznat pisac. Zato što je jako dobra u tom. I razlikuje se od svih dosadašnjih. Ovo je podrška. Pored I ovakve mene, žene mene. ne treba dve. Tako je. Ali stvarno, ona piše drugačije. Verujte mi. Znači, piše drugačije i piše, vi kad počnete da čitate, znači, vi imate osjećaj da ste, da, ali imate osjećaj da ste tu, da ste u tom nekom zbivanju. Cijela ta radnja koja se odvija u knjizi, vi imate osjećaj da ste tu, da ste posmatrač, ali tu, blizu posmatrač. Znači, ne ono, pročito sam pa sad neka fantazija, ne, nego imate taj osjećaj da je zaista... Uđete u... Potpuno se uđe u temu, uđe se u sve morate kupiti, pročitati, preporučiti. Zaista dobro. A zašto je takav naslov? Zato što je to i sve to isto vremena. Zato što Tako je počinje. to vaspitanje tih 4 kćeri i Relja kao. Otac njihov je baš tako nekako Znači, istog počinje vremena. 60. Prošlog veka. Ne kažem da je prošlog veka. Znači, zato traga komunizma. Znači, nema veze ni sa politikom. Čisto asocirana politika. Asocirana politiku, zato sam... Čista ljubav i porodica. Znači, porodica, to je jako bitno zato što... Ispod mora da bude Wolfari, Dubana. Ali je bitno zato što je porodica izgubila smisao u današnje vreme. Treba da vratimo to. Treba da vratimo, ali moramo vratiti. Ima ljudi dobre volje, ljudi koji cene porodicu, moramo to vratiti ponovo. A sa ovakvim pisanjem kao što je Violeta, ona počinje i drugu knjigu da piše. Ona će sigurno isto to. Znači, treba da podržavamo takve ljude, da nađemo ljude koji veruju još u to. Jer samo tako, da dobra energija može da pokrene to opet nešto da se vrati u naše društvo. Jer bez porodice kao institucije društva ne može, sve će se raspati. Sve se već raspalo, daj da, ako te komadiće možemo... A zato kažem, dajte da i zbog toga podržimo Violetu. Stvarno, usuditi se u današnje vreme, kada niko ništa ne vrednuje, usuditi se napisati takvu knjigu, to je zaista hrabrost. Bravo, Violeta. Ja bih molila Vladislavu da malo nešto kaže i o knjizi i o toj njenoj želji da bude Vladislav. Jedan glavni razlog je prijateljstvo, već dugogodišnji sa Violetom, a druga stvar koja je što sam ja emotivno vezana za Zenicu, pošto su moji rođaci živjeli u Zenici, ja sam jedan deo svog detinjstva i mladalaštva provela, čak i neki sentimentalni momenti su bili u nekim srednjoj školi, tako da smo mi letos provele 2 sedmice u Zenici kod njenog ujaka i ja sam vratila, evocirala sve te uspomene i sve to. Moji svi ti rođaci su van Zenice, tako da mi je ovo bila jedinstvena prilika da sa njom odem u Zenicu i da malo evociram, vratim se u srednju školu. Tako da... Bilo je puno avantura, mogu da kažem. Što nije ušlo u knjigu? Išli smo i na Ristištinu. Nije. Ponašala sam se kao devojčica. Što je divno. Tako je. Vratile smo malo to dete sve. I na Rigišpil, i na Ljubljaške. Baš smo onako bili devojčice. Od nekih 15-16 godina. Lepo. Da li vi imate neka pitanja za Violetu, za mene? Pošto sam ja bila i lektor, ja sam i kucala i nju podržala. Ja nemam lično pitanje nikako, ja mislim da to se neće zadržati samo ovdje, da će to krenuti dalje. To je neki moj unutrašnji osjećaj koji me jako puta, to jest skoro nikad nije prevario. Pa riba nema intuiciju i razvijenu jako. Mislim da smo sada malo ali odabrano društvo, ali mislim da će ovo da prvi put se u životu i vidimo, prvi put čujemo možda celu priču koja je vrlo interesantna i mislim da ćemo se jednog dana
sećati ove večer i reći opa, nismo uzeli autogram, ja poznajem ovu ženu, mi smo bili na njenoj promociji, tako da priča fantastična i sasvim dovoljno 10 rečenica da prave ljude zainteresovane, koje ne interesuje. Neće i cijela knjiga. Neće i cijela knjiga. Centralna ličnost ili neko ko je zbog mjesta srednje. Pa evo, kažem, prvi put vidim vas i slušam uopšte, ne znam, zato sam i pitala naslov zbog čega je. Sam pomislila, rekao, možda će to ljude odbiti, ali oni koje će taj naslov odbiti i ne trebaju da je imaju u ruci, a kamo li da je pročitaju. Tako da ne zaslužuju vašu pažnju. Svaka čast, želim vam sve najlepše. I mislim da ćete dogurati daleko. I samo nastavite. Hoću. Obećavam. Bravo. I ja mogu da kažem da sam ponosna zaista, ja Violetu znam nekoliko godina. Bravo. Ne iz ove priče, ali iz neke druge, da ne spominjamo sad, nije ni važno. Uglavnom, stvarno sam ponosna što je iz divne priče, da, ali nije u pitanju knjiga. Stvarno sam ponosna što je napisala takvu knjigu i meni je isto u prvi mah taj naslov bio, ali nema veze, to je Violeta i ja idem. I stvarno sam se naježila kad sam čula da je promocija u Novom Sadu i hvala je što je napravila promociju, baš da stvarno onako da joj damo podršku i na kraju krajeva da pročitamo knjigu. Da pročitamo knjigu. Da. Sad je ovo onaj crvić koji nas tera da pročitamo, a onda ta reklama je u suštini reklama najbolja. Ima još neko nešto? Ja sam je pročitala izuzetno. Bravo, svaka čast. Izuzetno. Ja sam pročitala nekoliko puta. Zbog čega se Teodori kaže ružo more? A mislim da sam da ti to znaš. Želim da kažem. Da sam imala jednu veliku simpatiju koja je tamo ponavljala ružo more. I kad sam napisala polovnik onako. Knjigu Tragovi komunizma od Violete Ivanov možete naručiti u inbox na njenoj stranici Violeta Ivanov književnik. Cena knjige je 800 dinara.